Nakon stečaja Ivanjičke fabrike odeće, posle 20 godina rada, ostale su bez posla, ali hrabrosti im nije nedostajalo, pa su nevolju prekrojile u šansu, tako što su otpremnine uložile u otvaranje svog preduzeća. To je bio trenutak kada smo rekle, krećemo, radimo ono što znamo. U startu je imalo 14 radnika, jer nismo više imali ni mašina, nismo imali dovoljno ni posla. A sad u ovom momentu naša firma broji 36 zaposlenih. Počele su sa iznemljenim mašinama, ipak na konkursu Pokreni se za posao dobile su dve mašine od nevladine organizacije Eneka. Danas njihova kompanija radi i za inostrano tržište. Ako je kraj nečemu, ako se nešto završava, uvek može da postoji neki dobar početak. Samo treba imati veru u sebe i normalno u tu ideju koju si napravio da veruješ. Nevladina organizacija Eneka iz Niša svake godine podrži 100 i više preduzetnika iz oblasti proizvodnje, poljoprivrede i usluga iz cele Srbije. Podrška se sastoji u opremi za rad, a preduzetnicima obezbeđena je stručna obuka i biznis mentoring u prve dve godine poslovanja. I za sav ovaj period mogu da kažem da smo jako ponosni što je 45% klijenata naših su žene, mladi čine preko 40% naših klijenata, ono što je jako bitno da nam u podršci sa preko 60% dominira proizvodnja, upravo ona koja stvara, da kažem, dodatnu vrednost i pomaže i ostalim i uslugama i poljoprivrede se šire i mislim da naši preduzetnici sa teritorije Republike Srbije jesu pravi zvezde preduzetništva i pravi pozitivni primjeri pozitivne podrške i prakse koja treba da se odnosi na sve ostale. Program Pokreni se za posao namenjen je osobama sa dobrom poslovnom idejom, osobama koje krasi preduzetnički duh, ali im zbog socijalnog statusa nisu dostupni krediti komercijalnih banaka. Otvaranje novog javnog poziva najavljen je za 15. oktobar, a detaljnije informacije mogu se pronaći na sajtu Pokreni se za posao.